U okviru protesta Srbije protiv nasilja večera se šeta u Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu, Šapcu i još nekoliko gradova i opština. U Gornjem Milanovcu, mestu gde je predsednik Srbije nedavno proglašen počasnim građaninom, je reporter Nebojša Jovanović. Nebojša, šetaju li u Milanovcu i dalje po trotoarima? Policija je do sada branila da se hoda put. Upravo tako, Radovane, nastavit će se šetnje i ovog vrelog dana i to po trotoarima, jer policija u Milanovcu ne dozvoljava da se izađe na kolovoz. Ko će se obratiti večeras Milanovčanima? Pitamo Kristinu Milošević. Dakle, Kristina, ko se obraća večeras? Da, ovo je osmi protest po redu u Gornjem Milanovcu. Gornji Milanovčani pokazuju da veruju da je potrebno da se šeta i da se pokaže da postoji protest i da postoje gradovi u kojima se protestuje i diže glas. Ovde nam govori večeras jedan od organizatora protesta, Damir Agović, i novinar etnolog Radoslav Ćatić. Upravo smo sad čuli šta se desilo u Bačkoj Palanci. Vi ste nešto doživjeli ovde i ono malo milanovačkih novinara što je ostalo. Dakle, potpuno identično ponašanje u lokalnim samoupravama. Tako je, tako je. Imate bahat vlastodržce na lokalu koji apsolutno preslikavaju ponašanje koje se pokazuje od strane vlasti na vrhu. I ova bahatost košta živote, košta nas zdravlja, košta nas obrazovanja, košta nas na kraju imovine, mira i ove zemlje. I vreme je da se tome stane na put. I zato su protesti po celoj Srbiji. Deda Milovan, 76 godina, ima, svakog petka ste ovde, zašto dolazite? Svakog petka skoro sam ovde. Pa zašto, ne bi, da se ne bi nešto ovako ostalo dalje, da se promeni ovo koliko bilo. Jedan čovjek vlada ovom državom, sve on odlučuje, nemamo ni institucija, ni jedna ne funkcioniše, ni zdravstvo, ni školstvo, ni sudstvo, ni ništa je. Ako nemate prijatelja negde, nešto završite i nemate noća, možda umrete ovdje. Nastavljate dolazak pa, sledeći dolazić, pet... dok snaga ide, pa ja sam dolazio u 90. izlazio, pa sad vladaju ti isti koji su 90. vladali, sad su isto na vlasti, je ista politika, isto sve je. To. Hvala vam puno, Milovane, što ste bili naš sagovornik. Samo da kažemo, u Čačku više nema protesta, sutra uveče u 19. časova protesti se nastavljaju u kraju. Hvala ti za dnevnik Novi iz Gornjeg Milanovca, izvestio Nebojša Jovanović.